Dobar dan. Danas ćemo raditi unboxing, odnosno otvaranje i pokazivanje telefona P Smart Huawei kompanije, model za 2019. godinu. Prema karakteristikama i prema onome što piše na raznim forumima, telefon je za tu cenu za koju se nudi jako kvalitetan i komentari su izuzetno dobri. Sada ćemo videti šta sadrži ovaj telefon, kao i koje su mu karakteristike. Prvo, telefon ima dijagonalu 6,21 inč, dual SIM je, ima 13 megapiksela kameru plus 2 dual kameru, ima 3 GB RAM memorije, Hisilicon Kirin 70, octa-core procesor, i ima bateriju od 3400 mAh, što smatram da je jako dobro za ovaj telefon. Sada ćemo pristupiti otvaranju telefona da vidimo kako on izgleda. Ovo je crna boja u pitanju. Ima notch display, to odmah primećujemo. Vidimo da je jako lepog dizajna, otisak prsta, blic ispod kamere, kamere su nizu jedna ispod druge. Mogu vam reći da je dizajn jako lep. Da vidimo šta se dalje nalazi u kutiji. Pored osnovnog paketa u kome se nalaze garancija, razna uputstva, QR kod, ime i telefona, nalazi se micro USB kabel, znači nije Type C, već micro USB kabel, se koristi za punjenje ovog telefona i punjač od 2 ampera. Odlično. Dalje, vrlo interesantno, u kutiji imamo i slušalice. Za razliku od nekih skupljih Huawei modela, Honor 8X i šta ja znam drugih, koje u svom pakovanju, iako su znatno bolji modeli, ovaj ne sadrže originalne slušalice. Upalit ćemo telefon da vidimo. Inače, telefon ima 64 GB ROM memorije i 3 GB RAM memorije, kao što sam već rekao. Upalit ćemo samo telefon da vidimo kako izgleda display. Inače, radi se u verziji, osnovna verzija Android softvera je 9.0. Vidite, display je pregledan, lep. Za sada bi to bilo to. Vidjet ćemo se u sledećem videu, gde ćemo vam pokazati neke druge karakteristike, kao što su karakteristike kamere, otpornosti, neke druge stvari što se tiče ovog telefona. Ovom prilikom zahvaljujemo firmi Norton Networks, koja nam je dala telefon na testiranje. Hvala što ste gledali Halo Halo kanal.